Ja sam sigurna da će publika beskrajno uživati zato što su to zaista sjajni talenti ovog našeg lepog grada i verujem da će ovaj prvi koncert u nizu ovih novogodišnjih koncerata koji se održavaju u našoj galeriji zaista zablistati i ostaviti jedan dobar utisak, jedan pečat i raširiti sve te predivne osmehe i srca, što je još važnije.